Jedan od proslavljenih make-up artista kod nas brine se da se ta ženska lepota o kojoj pričamo sve vreme na licu i u kosi istakne na najbolji mogući način. Iza njega je 30-godišnje iskustvo. Osim što je odličan sagovornik na temu ženske lepote kroz vreme, on se brine da i ja svakog vikenda izgledam tako lepo, lepše i najlepše. Mislim, to su sad najčešći komentari ispod fotografija koje ostavljam na Instagramu kada me on dotera i našminka i sredi. On je Srđan Petković, poznati šminker i frizer i evo ga ovde kod mene. Zdravo, Srđane. Ćao na to. Ali sam bila jutros. Kakva sam bila ovaj pre toga? Možda može režija da pokaže, ja se ne libim da pokažem. Pa, znaš šta, s obzirom da su počeli izlasci, počele kafane da rade to, nisam baš siguran da si bila kod kuće. Dobro, mi možemo sa Srđanom da pričamo o tome, ali zapravo si ti tu da pokriješ nekako sve ono što treba da se ne vidi. Naravno. I ovde su Željka iz, da kažem, minibar studiosa, to sam pomenula, ispravim ako nešto grešim. I Neda, naša lepa Neda. Neda, šta ćemo danas, Srđane, ovde tačno videti, šta šminka i na koji način šminka Željka? Pa, to je, ako bih mogao da nazovem neki lagani freestyle, s obzirom da je leto, da su temperature preko 35 stepeni i tako dalje. Svaki dobar make-up zapravo podrazumeva dobru podlogu, kvalitetnu podlogu koja mora biti prilagođena i vremenskim uslovima, dobu godine generalno. Ovog puta moramo da vodimo računa da to bude nešto vrlo lagano, nešto što ima dovoljnu moć prekrivnosti ukoliko ima potrebe za tim. Mi generalno koristimo kvalitetne proizvode koji su po samoj svojoj strukturi lagani i postoji mogućnost da se nadograđuju po potrebi. To je ovo na meni što si mi danas pričao, da ja imam neki specijalni. A evo vidimo i fotografije, odnosno na fotografijama ćemo prepoznati poznate ličnosti sa kojima ti sarađuješ. Ovde se baš vidi šminka, nema šta. Da, odlično. Ali u svakom slučaju, ovo je recimo zanimljivo. Šta, prosto, dobro, ovo su sad i fotografije koje su profesionalne, a ovo mi se jako sviđa, ne da ukradeno od pre samo nekoliko mesec dana. Tako je sa snimanja spota, da. Rekao mi Srđan da ne kažem, nemoj mi pitati samo s kojom poznatom ličnošću najviše volim da radim, sve one su mu kao moje dece, kako to kažem? Lična karta i moje deca, da. Ali dobro, samo mi reci, ti uglavnom se, evo, uspevaš kao što sam pitala i Dejana Milićevića, da nekako svaki od nas napraviš ono što treba da napraviš, da ostanu svoje, a da istakneš šta treba da istakneš. Tako je, zavisi recimo, ako pričamo o estradi, pričamo o snimanju spotova konkretno, to je neka forma koja dozvoljava malo više igranja nego kada je u pitanju neki drugi koncept. Onda su nam tu malo odrešenije ruke i onda tu možemo da se poigramo i da ne moramo da pratimo generalno imidž koji ima ta poznata ličnost i tu su dozvoljene varijacije. Dobro, a kada dođu kod tebe, izvini, devojke koje traže da se našmakaju i za posebnu neku svečanost koju imaju? Pa ono što ja prikupim kao informaciju je to šta su navike i običaji. Ako je neko koga ne poznajem i ko se pojavi prvi put, jer prosto je nemoguće nametnuti nekome da to bude nešto dijametralno suprotno od onoga što inače primenjuje i kako voli. Prosto se neće dobro izneti. Jasno. Neće se dobro osjećati u tome i to će da bude problem. Koliko god to bilo dobro i lepo, neće prihvatiti. Ti si stvarno umetnik i to ja stalno kažem, zato što imaš i te pokrete i evo, kod mene si uradio nešto, evo gledamo sad i Nedu u gro planu, što se kaže, radi se na tome. Kad kažem umetnik, stvarno mislim da svoj posao radi iz ljubavi, a da li te mi kao žene, kao mušterije slušamo u tome? U principu da. Moj kontakt i moj odnos sa mojim klijentkinjama je prvi put prilično formalan, da bi već prilikom nekog drugog susreta to preraslo u neku priču koja nema mnogo veze sa onim što ja treba da uradim, jer se stekne to neko poverenje. I ono što ja stalno podvlačim i što stalno govorim, da nisam nametljiv u smislu da pošto poto, bar tog prvog puta isteram nešto svoje koliko god želeo i koliko god meni to bilo inspirativno, prosto se držim imam neku rampu do koje mogu da idem, gde će ona da bude zadovoljna, na osnovu čega će razviti poverenje, e onda već drugi put se
skoro nalazimo, i da ne pita. Pa jasno, je, sve znam iz ličnog iskustva, bukvalno Srđan me je nagovorio i na ovu promenu na kosi, pričat ćemo drugom prilikom o frizuri. Naravno. Ti si u tome, da kažem, jako, jako poznat. Imaš 30-godišnje radno iskustvo, ako ne i više od toga, sada već imaš poznatu make-up školu ili školu za make-up. Tako šta je. Je potrebno za tvoju školu, odnosno koliki talent? Ja isto volim da se šminkam, ali ne bih to je ono da idem što mene obično zainteresovani potencijalni polaznici i pitaju koliko je presudan talent. Ono što ja uvek naglasim, ali stvarno tako mislim i stvarno je to tako, da talent bez jako puno rada apsolutno ne znači ništa, čak ne možemo ni da dođemo do toga da li ga imamo ili nemamo ukoliko se u nešto ne upustimo. Dobro. Uvek pomenem primer male devojčice koja je potencijalno talentovana za neku gimnastiku ili tako dalje. Ako ne proba, ako ne krene na treninge, ako ne radi puno, ništa toga neće biti. Koliko njih verovatno ima koji to nikada nisu probali, a neki skriveni talent postoji. Isto je tako i ovde. Postoji samo razlika kod onih koji brže isplivaju na površinu i brže savladaju neke stvari i onih koji se uvek drže neke, kako je volim kažem, sigurice i nekog, i tu su nekim okvirima bez previše mogućnosti da pređu tu neku rampu. Da. Dobro, pričat ćemo i dalje o školi Minibar Studio, ja je bar uvek stalno govorim i pominjem i čekamo da vidimo kako će Željka našminkati sve ako se slažeš. Pričat ćemo i dalje ono, u final touchu, što bi rekao Knez, da se susretnemo ponovo. Umereni zlatni smokey eyes. Smokey eyes je odavno već postao više tehnika nego odrednica za boju. Ranije je to bilo sivo, crno i tako dalje. Onda u razvijanju ove same tehnike se došlo do toga da to može da bude bilo koja boja, a da je zapravo vrsta poteza ta koja dovodi do tog efekta. Da, ali ovo je baš dnevni smokey eyes, ako tako kažem. Da, uz recimo neke dodatke, možda nekog eyelinera, možda pojačano. Mada ovde nije potrebno, Srđan. Pričam o transformaciji, eventualno u neku večernju varijantu. Znači, iz ovoga ovo može da se pretvori u vrlo intenzivan večernji make-up dodatkom nekih samo elemenata. Dobro, kaži mi, molim te, evo, molim kamera da me krupno zabeleži, kolega, molim vas, šta je danas na meni bilo? Evo, Srđane. Jedne lepe velike trepavice. Ja volim da ti imaš velike trepavice. I tako, blistaš. Dobro, škola kreće? Škola kreće sredinom septembra, upis je već počeo. Imamo jako puno zainteresovanih polaznika i nadam se da će da bude, odnosno siguran sam da će bude jako zanimljivo, dinamično i veselo. Odlično. E sad imamo ono na TV-u što smo htjeli da vidimo na početku, Srđane, to je bez make-upa, odnosno je. Pre i posle. Tako jelo, sada, tako je. Zapravo sad to izgleda, kad gledamo ovako na ekranu, izgleda samo osveženo, dobro osenčeno, blistavo i dalje, jako nema, tako je, dobro, tako je. Dobro, odlično. Mada je ne da neko na kome ne može mnogo da se vidi razlika, mnogo je lepa i možemo samo zapravo da je još obojimo, samo je da je damo ton, da. A bitno je da ne preteramo u tome. Apsolutno.